I pozdrav svim ljudima, ovo me Strahinja. Danas kao što vidite igramo Minecraft. Druga epizoda, da. Danas idemo u rudnik. Wow, zamislite. Da vidimo da li ćemo naći dijamante i da okušamo moju sreću. WTF. Samo dobijemo krave. Ovo selo Minecraft. Jo, ide mi pravo u jezero samo. Ću se udajem. Ja sad ovdje nemam. Ludi zombie villager. Ide prema meni. Brš. Oh my god. Oh my god. Ovo sam jedva preživao. Imam ja ovdje neki ne. Ja mogu sam da ispečem. Koliko sam glup. Sve onda povećam sensitivity. Da vidim više. Ajde. Ne znam da li je to sensitivity. Ne zanima. Da, nije sensitivity. I sad je pao na noć. Samo da stopiram časkom. Čekao sam da bude dan. Treba mi još ugalj. Da idem ovako. Sve po zemlju. Neću da kopam u kući. Pošto nam je to. Zatrpala sam se. Kosti. Enderman. Samo mi oni trebali. Dođu. Svinja. Jo. Mnogo si ga opasan skeletona, znaš? U današnjoj epizodi idemo u rudnik. Trajaće epizoda isto nekih 10 minuta. Da, 2 epizode u jedan dan. Ma da. Onda ne znam, trajaće mi mnogo da izbacim. Mnogo. Kako glupo izgleda. Prožno nema da ugaš. Eno ga tamo, nice.
Ovdje ima 300 uglja. A gdje mi je najloši? Nisam pao to. Još što čuti. Iskopam ovaj ugalj. Idemo ovako dole. Ko neki debil. Ako mi stižu poruke na Viber, ne znam da li će da mi stignu. Ali mislim da neće, trebalo bi. Ovako ćemo doći na točeve. Keep. Navestimo koordinate. Gdje su smo? Nice. Borat. Metal, to, metal. Pre metal. Može, naravno nisam ga prvi put našao. On baš željanje prvi metal za mene. Nice. Ne znam da ću da ubijem zmaja ovdje, pošto očigledno neću. Ako je vidim. Stižu poruke. Ivana Žikić upalaši mi video kako si smela. Zezna se. Ja još nisam došao do 11. visinu, a tražim dijamant. Zamislila lava. Ajde. Biće nekih 40 epizode preživljavanja. Ne znam koliko će da bude, koliko bude. Dok ne ubijem zmaj. Šta bre dok ne ubijem zmaj? Biće zauvek preživljavanja. Dodavat ću i drugare naravno. Sad kad me neka pozove. Idemo ovako. Još se pukne. Počem. Ovako je retardirana ova kopa. Znam. Ali moram tako da kopam. Da bi brže došao. Neću klip da mi treba ove 20 minuta. Ovako. Napravim pećenicu sada. Ovako. I pikeks. Ako stopiram u nekim trenucima video. Izvinite zbog toga, ali imam goste. Dobre, koliko težak ovaj Minecraft na telefon. Ovako. Više da ovako nastavljamo. Našao sam zlato. Zlato sam našao. Ne mogu da verujem, našao sam zlato. Ne znam da li ću baš da nađemo... Ništa ne vidim bre.
loptići. Abe, nalazim mnogo teže stvari. Našao sam sad smaragd. To je semerald. Neću da budem Srbijanovi. Evo ga, 11. visina. Da, zaboravio sam da kažem u prvoj epizodi koja je verzija. Verzija je 1.20. Zeznam se, verzija je 1.16. Čekam samo dijamantu da me nađe. A išao sam na lapis. Sjajno. Napokon. Stavit ću ovako. To i to i pekice. Infot. Razmišljam sad da završim ovu epizodu, pošto ne mogu da ja snimam klip od 16 minuta. Biće live-ovi preživljavanja. Neće baš da bude svaki dan, ali bit će. Gledaj ga! Ponovo! Wow, bra. Ponovo smaragd. Ja ne mogu da verujem. Mislim, srećan sam, no šta će mi? To prvi smaragd, imam ih 2. Sad brže kopam. Pišite mi u komentarima da li želite klipovi Brawl Starsa. Što? Uplašio sam se. Šta? Šta se ovo dogodilo? Oh my god. Neko me zove. I da, to bi bilo to za ovu epizodu. Nadam se da vam se svidjelo, pošto sad me neko zove i sad ne mogu da se javljam u klipu. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi. Pozdrav! Da isključim kameru. Ćao!